E ovako, kad me nikom ne diraš, diraš me prvi ti majko, zakačiš ti se na grbaču, neće ti biti dobro. Vjeruj mi, ovako baš kad mi se... Ali ovo tu sad da ja nekog prozivam, ono, boli me kurat, nek si uništavaju svoje živote. Znaš, iskreno da ti kažem. Ko im kriv? Ovi su se opet pomerili. Ko? Sino se javno ljubili. Koliko je Dejan? Dejan. I onda se sinoć napio i plaćao u pušionici s njom. Dejan se napio? Da, i Dalila i Dejan. Bože, brate, jel moguće to? A šta će čovjeku muka? Šta ti je, si lud? Muka mu. I alkohol. Ne znam šta će više. I sve. Posvađa s nekim prvi put. Biti ženu, punili spermom, sad je, aj, da šta će to biti. Pa vidit ćeš, pa to će ti pakao biti. Pakao. Paka. Pa to man sad od ovog. Pa njemu, jer ti svačaš da njemu da se sad Mimas ustane za stolom, da, da mu ima, kaže, on da će ima da argumente da ga razgruva, da ga razvali ko kanta. A što je najgore, Mima ih ima. Pa dobro, kapiraš, ko ih ima, brate? Bilo ko. Bilo ko, bilo pa, ko, to je poenta. Budeš. Što možda ti bilo ko svašta kaže. Ustane da te u trenu da probaciš. Eto, kapiraš. To ti najgore. Cega da precikaš, ja mislim da će oni da napustiti. Najveći indijana za stolo može ustati, možete namazati govnima. Da, njima će, oni će biti na muke zbog ovoga. Pa da. Pa da. Da, da. To je najgore od svega, razumiješ. Da ti se najveći indijanac iz kuće može ustati, možete namazati govnima da ti ne bude dobro. Da ti ne bude dobro. Razumiješ? I šta onda? Svako, brate. Onda će opet biti kidanje vrata, ovo ono, pa ćemo biti dobro, pa će opet plakat, pa to ti je sad ko... Biće s... Neću kidat vrata ja, to je sigurno, a oni će ih kidat, možda. Da. Ja znam ko neće vrata, sigurno.